Došao Perica u zoološki vrt sa razredom i učiteljicom. Posle nekog vremena Perica će učiteljici: učiteljice, šta je ono slono između nogu? Na to će učiteljica: ništa, Perice. U tom se Perica okrene Draganu i kaže: nisam ti rekao da njoj ni 1,5 metra one stvari nije ništa. Pita učiteljica decu: šta je to herojstvo? Javi se Perica i kaže: herojstvo je kada nekom spasa život. Bravo, Perice, kaže učiteljica. Jesi li ti nekad nekom spasio život? Perica odgovara: jesam, svom bratancu. A, kako, Perice? Pita učiteljica. Pa fino, probušio sam bratu sve kondome. Učiteljica: kada kažem bila sam lepa, to je prošlo vreme. A kada kažem lepa sam, to je šta, Perice? To je šala, učiteljice. Pita učiteljica Pericu: kada ja kažem vreme je da se udam, u kojem vremenu sam to kazala? Perica odgovara: u krajnjem, učiteljicu, u krajnjem. Izvede učiteljica Pericu pred tablu i reče: nacrtaj jabuku. Pita je Perica: hoćete kiselu ili slatku? Ako su vam se svideli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.